Pozdrav svima, dobrodošli na Digital Lion YouTube kanal. U današnjem tutorialu ću vam pokazati kako napravite 50 dizajna za 10 minuta. Koristit ćemo dva programa za veštačku inteligenciju koja će nam pomoći naravno da napravimo tako brzo dizajn za majice. I naravno taj dizajn kasnije možemo postavljati na platforme koje su namenjene za prodaju majica. Ukoliko je to nešto što vas zanima, pozivam vas da se prijavite na kanal i da odgledate video do kraja, a za sve one koji žele da uče nešto više o dizajnu, marketingu, video editovanju, YouTube-u, ostavit ću link u opisu videa, mogu da posete moj web sajt i da pogledaju moje kurseve, a sada idemo direktno na video. Ok, pre svega krećemo sa ChatGPT-em. Ovako, zadaćemo mu da nam napiše 50 ideja za dizajn za majice i ovde naravno napišite nišu koju dakle želite da kreirate, recimo ja sam zadala retro, motivacija i crtani. Nakon toga on će vama da ispiše ovako bukvalno ideje, naslove za dizajn i nakon toga, evo recimo kopirat ću prvi naslov i zatim ću dole da mu napišem da mi napiše prompt za Canva veštačku inteligenciju za dizajn za majicu sa ovim naslovom i zatim ću da nalepim onaj naslov prvi koji sam kopirala i idemo da zadamo ChatGPT-u. Zatim ćemo da kopiramo i idemo u Canvu. Dakle, potrebno je da napravite novi projekat. Idemo na aplikacije. Zatim idemo magični mediji. I ovde unesite koristi u novom dizajnu. Zatim idite prilagođena veličina. I minimalna veličina je 2875 × 3900 piksela. Idemo napraviti novi dizajn. I onda ćemo ovde da kopiramo tekst. Naravno neće stati sve, ali dobro, ajde vidimo šta je on ovde. Idemo kreirati sliku. Vi možete da prilagodite tekst onako kako vi želite, možete da ga skratite, a možemo i da kažemo takođe ChatGPT-u da nam skrati tekst. Zatim smo dobili 4 ponuđena primjera. I možemo da izaberemo prvi. E sada, da biste kreirali recimo još ovakvih, samo ćemo kliknuti na tri tačkice i generiši više ovakvih. Zatim će on na osnovu ove slike koja nam se najviše sviđa, da nam napravi još tri nove. Ili ukoliko vam se ne sviđa nijedna, možete da zadate da vam napravi nove primere. I zatim dodate bukvalno novi dizajn. E sad, i onda idete tako redom. Menjate naslov. Groovy, ok. Idemo sad samo ovako. Ja ću da kopiram ovaj, da mi napiše prompt. Samo što ću da mi napiše kratak prompt. I za naslov to ću da izmenim takođe. Dakle, umesto ovog prvog dizajna stavit ćemo drugi naslov i da nam zada prompt za drugi dizajn. Evo recimo, reći ću mu da mi napravi još kraći. Ok, onda idem u copy i onda ću da zamenim tekst i da kliknem ovde ponovo kreiraj. Ok, kada mi je napravio 4 nova dizajna, idem opet dodati novu stranicu.
sati možemo da zadamo dizajn. I da idemo tako redom. Ok, ali to nije sve. Dakle, kada iskoristite naravno sve naslove, nećemo ostaviti naravno ovakav dizajn, već ćemo urediti fotografiju prije nego što je preuzmemo. Prvo ćemo da raširimo malo, zatim ćemo da kliknemo na fotografiju, zatim idemo uredi fotografiju i onda idemo BG Remover. Dakle, da nam obriše pozadinu sa našeg dizajna. I ok, sad imamo transparentnu pozadinu. Sada ćemo da preuzmemo ovaj dizajn, tj. Ja ću samo ovaj, a vi možete naravno da preuzmete bukvalno svaki dizajn kada uredite sve fotografije. A ja ću preuzeti samo ovaj, idemo deli, preuzmi, idemo PNG, zatim ćemo označiti providna pozadina i označit ćemo stranicu. U slučaju ja ću samo šestu, a vi naravno kada uradite bukvalno dizajn za svaki naslov, možete odjednom da preuzmete sve i idemo na preuzmi. I zatim ovako bi izgledao naš dizajn koji smo preuzeli i on je sad spreman za upload. I to je to. Kao što vidimo, naš dizajn je spreman za bilo koju platformu. I na ovaj način možete da automatizujete, dakle da lakše zaradite novac, da brže pogurate prodaju. Naravno, što kompleksniji prompt date Canvi, on će kompleksniji dizajn da vam napravi. Tako da ovdje možete također da obratite pažnju na stilove. Recimo, ukoliko bi išli prikaži sve. Ovdje možete da vidite recimo još neke... Evo, recimo ukoliko bi ja kliknula retro sa istim ovim mojim promptom, možemo vidjeti kakav ćemo dizajn dobiti. Tako da možete kombinovati, možete zadati dakle različite stilove i naravno da dobijete različiti dizajn. Evo, dakle, imamo dizajn i u ovom fazonu, što po meni isto izgleda skroz ok. Prvo napravite 50 naslova, zatim 50 dizajna i onda sve preuzmete. Nakon toga možete da dalje radite, dakle, postavku dizajna, da li želite da štampate ili recimo da postavljate na Redbubble ili neki drugi website. E sad, u slučaju, naravno, ukoliko želite da štampate, idete na preuzmi, izaberite PDF štampanje i izaberite cmik boju. I na taj način ćete sačuvati kvalitet same fotografije za štamp. Eto, ukratko, nekih novih ideja što se tiče ovog videa. Ukoliko imate i vi nekih ideja, slobodno možete da pišete. Hvala što ste odgledali video do kraja. Nadam se da vam je bio koristan. Ako vam se svidio, lajkujte, podelite nekome kome će ovaj video značiti. Ukoliko imate neke predloge za sljedeći video, možete slobodno mi pišete u komentarima. I naravno, ukoliko vam nešto nije bilo jasno, također možete da mi pišete komentare. A mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!